Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sinoć da je Srbija jedna od retkih, slobodnih i slobodarskih zemalja u svetu i da treba da živimo van ratnih sukoba i da se ne mešamo u sukobe velikih. Na kraju jednodnevne posete Sremskom okrugu na mitingu u Sremskoj Mitrovici, Vučić je istakao da je svet postao drugačiji i mnogo lošije mesto za život. Kao da su svi poludeli, ni sa kim ne možemo mirno i racionalno da razgovaramo. Niko ne želi mir i predstoji nam još gore. Ništa nas dobro ne čeka u svetu po tom pitanju u narednom periodu. A mi moramo svoju Srbiju da nastavimo da gradimo, da dovodimo investitore, unapređujemo ekonomiju, povećavamo plate i penzije, poručio je Vučić. Da bi sve to mogli da radimo, dodao je, potrebno je da sačuvamo mir i da budemo dovoljno pametni i jaki da se suprotstavimo politici. Lako ćemo i nepodnošljivom lakoćom neodgovornosti u kojoj sve možete. Ne nasedajte ljudi na trikove. Imamo mi mnogo budala koji bi nas sa lakoćom uvukli u sukob, uvek objašnjavajući. Pravi si Srbin ako učestvuješ na toj strani. Mali smo mi da bi nečemu doprineli, ali i suviše mali da bi smeli da dozvolimo da gubimo supstancu našeg naroda i decu, budućnost našeg naroda. To sebi više nikada ne smemo da dozvolimo, naglasio je predsjednik Srbije. Dodao je da postoje neodgovorni koji kažu prekinite da razgovarate i sklonite se od svega. Pa to smo i radili. Poručio im je da samo kada su oni bili na vlasti, tada ništa nismo radili. Tada smo se, kako je rekao, krili ispod stola, ispod nečije suknje i bežali od sopstvenog naroda i njegovog problema. Na današnji dan pre 19 godina ubijali su nam ljude. Oni koji nam drže patriotske pridike ćutali su, reč nisu izgovorili, već su isporučivali ljude na kilo u Haški tribunal. I ti mi drže pridike o patriotizmu, poručio je Vučić. Istakao je da moramo da razgovaramo posebno zato što mnogo njih želi da slomi kičmu slobodnoj i slobodarskoj Srbiji. Nemojte da brinete. Znamo šta čuvamo, branimo i koje su nam crvene linije i još čvršće i odgovornije ćemo braniti našu zemlju. Moj poziv svima vama je da nam je potrebna mudrost i mir, a ne budalesanje i neodgovornost, jer samo tako možemo da ugrozimo svoju budućnost, upozorio je Vučić. Okupljenim građanima je najavio da će napraviti opštu bolnicu u Sremskoj Mitrovici i dodatnih 17.000 kvadrata i da veruje da će dovesti još investitora u Mitrovicu, Irig i Šid i druge sremske opštine. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.